Kučka je zalajala i prolajala, kučka je zalajala i prolajala. Svaki ljubav, jel ti spavaš možda? Ne postavlja mi suvišno pitanje. Oni su surovi profesionalci. Hvala Srbijo što jutro ješ sa nama. Zajedno sa vama rastemo i sazrevamo. I idealni partneri. Privilegije je biti gospođo Todorović. Ne, prava je privilegija imati tebe za ženu, ljubavi. Ali za prljave igre. Igranka počinje. Neka nam je Bog u pomoć. Šta će mi Bog ako ima vas dvoje? Kako nam ide? Jezivo. Rating nam pada. Pomerica je prepetom led. Kako zrki? Vi na drogirani tamo. Zašto vas plaćam? Džup. Je. Opa. Potrebno je više igrača. Mađo. Ti mene ubijaš, shvataš? Pa kako se upleo kao pile u kućine? Ti se saknula na sobstvene žurce. Bog, Dejan, na njega ne voli kamer. Pa naš Dejan je 100 puta bolji novinar. I kudi kamo lepši i zgodniji. Misliš da ti se plašio? Marko! Od producenta serija Istine i laži, igra sudbine. Od jutra do sutra. Od ponedeljka, radnim danima u 21. Na Prvoj.